Poštovani gledaoci, pomaže Bog i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Lira. Velika mi je radost da najavim svoju današnju gošću. Sa mnom je u studiju Dubravka Loncović, umetnički rukovodilac centra Anterije, jel tako? Nema događaja kulturnog, umetničkog, od državnog značaja, čak kada niste tu bili sa vašom grupom i da niste dali svoj doprinos ogroman tokom više od dve decenije rada. Evo, za početak, dobro nam došli i velika mi je čast da ste ovde sa nama. Prvo, bolje vas našla. Hvala vam na pozivu i neizmjerno sam zahvalna Bogu na tome što mi je danas omogućio da budem gost u vašoj emisiji i veoma sam srećna zbog toga. Brojni su aspekti gde ste ostavili svog traga. Možda jedan od najznačajnijih jeste koliko ste godina radili sa mladim i talentovanim ljudima, prenoseći im svoje znanje, zatim na očuvanju tradicije, kulture, i otvorili ste negde, možda možemo reći, mnoga vrata u doba kada to nije baš bilo toliko popularno i toliko prosto negde potiskivano, još i komunizam ostavio svoje posledice. Na mnogim stvarima i aspektima ste bili pionir. Kažite mi za početak, možda eto, odakle tolika želja i snaga i volja da se ta tradicija očuva i da prosto je prenesete dalje? Gde su koreni tome? Pa sve poteklo, naravno, iz porodice. Najvećim delom od moje mame pokojne, pa i od mojih babe i dede, očevih roditelja, koji su živeli u selu okolini Pljevalja, koji su bili jako pobožni ljudi, koji nikada nisu prestali da slave slavu i posle Drugog svetskog rata i sve, i koji su redovno posećivali hram Svetog Ilije na čuvenom Ilijinom brdu u okolini Pljevalja, gde su me vodili kao dete rano ujutru na liturgiju, na taj vašar, da pratim šta se dešava, da gledam te običaje. I kad god bi se neki praznik, o velikom prazniku, uvek bi mi objašnjavali zašto se nešto radi na taj praznik, a zašto se nešto ne radi. Tako su me učili i Jeremije, i Đurđevdanske, i Žetelačke, i Mobarske, i Beračke, i Petrovdanske, i sve te stvari koje su činile, koje u stvari čine draž našeg naroda i neku posebnost koju imamo samo mi na ovom svetu i niko više. Divno, da. Po čemu još pamtite baku, deku i te neke prve, da kažem, i neke stvari koje ste od njih naučili, a kasnije prenosili i dalje? Pa pamtim ih upravo po tome što su me naučili veri. Naučili su me da verujem. Naučili su me da priđem crkvi, da priđem dušom Bogu. Naučili su me šta znači verovati, šta znači živeti sa Bogom u srcu i ponašati se upravo onako hrišćanski kako treba. I što su me privukli prirodi. I shvatila sam da je sama suština u svemu tome biti deo prirode koju je sam Bog stvorio i hodati putem koji nam je On odredio bez ikakvih sueta, predrasuda ili sumnji ili ne znam šta. Znači, samo verovati, ići napred, moliti se, poštovati i to je sve zahvaljujući njima bilo. Divno, da. Bili ste profesor dugo godina muzike, raznih nekih, da kažem, muzičkih predmeta iz oblasti muzičke teorije i pedagogije i takođe ste osnivač brojnih dečijih horova. Kažite mi nešto o ovom periodu. Kako je to izgledalo i po čemu ga pamtite? Pa prvo sam počela da, bila sam i profesionalni sportista, pa sam, zahvaljujući sportu, došla u Srbiju, u grad Bor, gde sam igrala rukomet za rukometni klub Bor u Prvoj saveznoj ligi tadašnje Jugoslavije. I tu sam počela da radim u muzičkoj školi Miodrag Vasiljević, kao profesor klavira, profesor solfeđa i osnovala prvi hor koji nikada nisu imali u toj školi. Onda sam prešla sa ćerkom u Beograd i tu sam počela da radim u osnovnim školama. Naravno, imala svoje horove, svoje grupe, razne programe, predstave i sve to što se dešavalo.
i uvela sam neku novinu koja tada nije bila prisutna, a to je da sam, da sam scene koje bi bile pripremane za neko određeno dešavanje uvek isticala naše nacionalno. I od tada je krenulo, posle par godina je krenulo u svim velikim dvoranama, na svim velikim koncertima, da ili pevači, ili grupe, ili ne znam, prosto ko je imao taj koncert, da su počeli tako da ukrašavaju, mogu reći čak da sam i pre šarenice ja radila tako nešto u domu sindikata na Kolarcu ili bilo gde, znači 90-ih godina, zajedno sa udruženjima guslara iz Prištine i našim prvakom guslala Boškom Vujačićem. Znači, to su bile česti koncerti za pomoć i očuvanje našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Ne lomi mi lojze, ne peri mi trojze, ne pravi mi tada preko vinograda. Ne varaj me, dušo. Kako su deca, recimo, reagovala na gusle, na nošnju, na ceo taj koncept tom trenutku? Da, u početku je to bilo onako kao gde ja da pevam, strašno. Tad je Grand produkcija imala jako veliki uticaj na vaspitanje i odrastanje naših mladih. Međutim, nikada neću zaboraviti jednu scenu u osnovnoj školi. Radili smo pokosovski ciklus i radili smo pesmu Jetrvica Adamsko koleno. Ja sam obukla baroknu haljinu, stavila periku na glavu, jednog dečaka pozvala, njemu neki kao frakić mali imala, stavila mu periku na glavu i dogovorila se s njim kako ćemo ja i on izaći iz te pomoćne prostorije. I pošto su mi klupe bile u nekom polukrugu i imali smo podijum slobodan, i kažem, ja i ti ćemo igrati uz muziku koja će ići na ozvučenju. I praviš korake samo kako ide. Ako osjetiš tri, idemo tri. Ako osjetiš dva, idemo dva. Ja smo mi polako plesali, igrali, a ja sam njima celo vreme pričala. Ovako se igralo na Francuskom dvoru, ovako se igralo na Bečkom dvoru. Zašto je postojalo to rastojanje između muškarca i žene? I onda im kažem, i kod nas kolo danas kad se igra, oni se ne drže oko struka, nego se drže za ruku, odvojeni. Zato što je u pitanju čast. Jer ako vi povredite čast, neke devojke, vi ste povredili čast porodice, zato se nekada i glava gubila s ramena. I onda tako idemo, plešemo, igramo Bečki dvorovi, Francuski dvorovi, ovi sjaj, Italija raste, to sve u zlatu, to gradovi, to muzičari, to umetnici, to čuda, sve prosto... Slikovito im objašnjeno i plastično. Da, sve nastaje i u celoj toj priči dok oni onako zamišljaju i slike te gledaju i slušaju tu muziku onako zabezeknuti, samo odjednom čuju, a srpske majke kukaju. Mi i dalje igramo. Valcar ili menuet, šta je već bilo u tom trenutku. Kažem, srpske majke kukaju. Nije postojalo srpske kuće na kojoj nije se vijorio crni barjak. Nije bilo srpske kuće u kojoj bar jedno muško nije ostalo na bojnom polju. Neke su izgubile i sinove, i muževe, i đevere, i braću, i očeve, i to je, rekao, bilo strašno. Rekao, ja u ciframa ne mogu da vam kažem koliko je nestalo Srba u tom periodu, u tim ratovima. Ali da vam ja ne bih objašnjavala, nećete me shvatiti jer ja nisam prisustvovala tome, ja samo znam ono što sam učila i čula od drugih o tome.
sad ćete poslušati kako će to izvesti jedna devojka, jednu pesmu, a vi ste već radili na času srpskog jezika i književnosti, pa samo obratite na tekst. Nemojte slušati pažnju, nemojte obraćati pažnju sad pevanje. Vama se to neće dopasti, ali ono o čemu peva, to je poenta. To je poenta i gusala. Ne kako on gusla, gudi, jaj, šta radi. Ne, nego o čemu on gusla. Znači, slušajte tekst. Jer da nije bilo tih tekstova, mi danas ne bi znali većinu stvari koje se desilo u tom periodu. Mi smo bili nepismen narod, nismo imali knjige, nismo išli u školu, nismo imali ništa. Zahvaljujući Svetom Savi, pa kasnije počelo je pomalo opismenjavanje i neko napredovanje, ali do tada smo bili bukvalno slepi za sve te druge stvari. Da nije bilo usmenog kazivanja, ne bi imali ništa. Tako. I deca počnu slušaju Jetrovicu, Adamsko koleno i samo vidite 30 učenika koji imaju 14, 15, 16 godina, samo suze. Plaču. Da. I svaki čas traže nastavnice, možemo li ponovo da čujemo onu pesmu? Kad im se pravim pristupom, da to približim na pravi način. I trenutak kada sam uspela da 25 devojaka iz kulturno-umetničkog društva Stari Dušanovac, nekadašnje Šane, koji više, nažalost, ne postoji. Znači, 90-ih godina, kada je krenulo celo ovo dešavanje, mi smo imali celovečernje koncerte na Kolarcu, grupa je nastupala sa takvim pesmama da je publika bila na nogama i najveća poenta u celoj priči je izvesti tih 25 devojaka koje su obilazile beogradske klubove, kafiće, diskoteke ili žurke, sasvim normalno u vremenu u kom su živele, kad su svojom voljom i svojom željom, shvativši o čemu im pričam i šta želim sa njima da uradim, obukle seljačku nošnju, obukle suknje koje grebu, vunene suknje koje čarape, vunene opanke, jeleke, košulje i stale na trg ponosne za vreme bombardovanja da pevaju. Da. I meni je duša bila puna jer sam bila srećna da je neko shvatio. Značajno je pomenuti da ste dobili orden, je li tako, iz naše patrijaršije, potpisan od strane patrijarha Irineja? Da, ja nisam lično dobila orden. Orden je dobila moja škola za zasluge u očuvanju hrišćanstva i negovanje hrišćanstva kod mladih, za programe koje sam ja radila, priređivala, ali naravno direktor škole, tadašnji Tripko Međedović, je bio čovek koji mi je sve to omogućio i bez kojeg ja ništa od toga ne bih mogla da uradim. Ali sam ja dobila zahvalnicu od patrijaršije sa potpisom pokojnog patrijarha Irineja za sve te stvari koje sam radila, a posebno za osnivanje prvog festivala horova učenika veronauke osnovnih škola Beograda. Divno. Imali ste saradnju sa brojnim kako muzičarima, tako i pesnicima našim značajnim. Kažite mi neka od vaših ovako najdražih sećanja na te događaje. Pa znate šta, svi su oni toliko veliki da čovek prosto ne može da nekog ne pomene, ali recimo šta je meni posebno drago, to je bilo veče Obećana zemlja Dobrici Eriću, zatim veče Neka bude što biti ne može Mati Bećkoviću, zatim večeri Srpskim vojvodama sa glumcima Narodnog pozorišta, gospodinom Lepomirom Ivkovićem, zatim gostovanje u hramu Svetog Jovana Vladimira povodom 1000 godina smrti Svetog Jovana Vladimira, gde je prisustvovao veliki broj vladika i sveštenstva i bratstva. Kažite mi, pomenuli ste gostovanje grupe u manastiru Grabovac u Mađarskoj. Kakve su uspomene na ovaj događaj? Prvo je sam poziv bio neverovatan. Prosto nisam mogla da verujem. Mislila sam da su pogrešili. Da su hteli da zovu neku poznatu grupu
neko ko je eminentan, već umetnik ili ne znam šta. Međutim, oni su tražili baš nas, zato što smo mi imali probe u prostorijama društva za negovanje ćirilice i očuvanje ćirilice ovde u Skerlićevoj. Tako da, da su nas pozvali na poznači budimske eparhije. Mi smo otišli u Mađarsku kao njihovi gosti i obišli smo crkve u Baji, u još jednom mestu, ne znam kako se ima neki čudan naziv, pravoslavne crkve. I glavna svečanost je bila u manastiru Grabovac, to je jedini manastir srpski očuvan na teritoriji današnje Mađarske, koji je nekada bio srpski. Inače, ceo kraj i sve stanovništvo koje je tu živi je poreklom srpsko. Da, interesant. I onda smo tamo bili gosti među brojnim vladikama i sveštenstvom. I to je nešto što je zaista, se ne dešava svaki dan u životu, kao i susret i nastup pred vladikom Andrejem u Beču. To su prosto situacije gde se pitate da li ste vi dostojni tog trenutka. Da. Zaista je veliki spisak događaja gde ste učestvovali i verujem da bi svakom od njih mogli da napravimo jedan lep kolaž emocija i uspomena. Ono što je ja negde iz razgovora sa vama negde što mi je najupečatljivije jeste upravo šta su sve ljudi koji rade sa vama dobili tokom svih ovih godina i šta su posle poneli. Neki od njih su se i razvili sada već u ozbiljne muzičare, možda prepoznati i tako. Kako se vi osjećate kada vidite prosto svoju plodove svoga rada koji idu dalje i šire misiju? Znate kako, ja mislim da sam, ja sam srećna. I duša mi je puna i mirna i srećna zato što vidim da ono što sam radila je dalo neke rezultate i da će ostaviti traga. Tu bih pomenula pre svega Danicu Crnogorčević, koja je od trećeg razreda osnovne škole, pevajući pre toga u crkvi u Ulcinju, nastavila da peva kod mene u školi, usavršavala se sve do njene udaje. Pevala je pesme koje smo radile, aranžmane koje sam ja radila na te duhovne pesme Vladike Nikolaja ili uopšte to moram da kažem da ja ne radim liturgijsko pojanje, radim narodno crkveno pojanje. I onda je ona te pesme izvodila u Ulcinju, u baru, kada niko nije smeo da peva Svetosavsku akademiju, ona je u sredu Ulcinja to organizovala i pevala je sve te pesme koje godinama pevala kod mene. I sve, i uvek smo sarađivale zajedno i radila sam je uvek, ako je bila u nekom škripcu vremenskom, pa je trebalo danas za juče, što kažu, neka pesma koja ne postoji, kao što je bila pesma na stihove iz Luče Mikrokozme, Vladike Njegoša. Ja bih sela za klavir i cele noći pisala, da bi ona to preko sutra mogla da otpeva na Cetinju pred gostima, među kojima je bio i naš akademik Matija Bećković, da otpeva i da svi ostanu onako nemi gde je pronašla tako nešto kad ne postoji. To je Danica, znači posebna priča, neko ko je zaista pronašao sebe u tom svetu i koja radi lepe stvari i napreduje i što kaže, Bog je dao svako dobro i njoj, njenoj deci i njenom suprugu i sada Bogu hvala postoji sveštenik. Da, sad i grupa je nastupala takođe sa njom, da kažem, prilikom važnih događaja. U pitanju je li tako bilo obeležavanje godišnjice bitke sa Košarama? To je prvo obeležavanje bitke na Košarama u Sava centru, u organizaciji Kancelarije predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Tada smo nastupali u Sava centru zajedno sa njom, pa smo nakon toga imali još jedan nastup u Domu sindikata. Onda se to saradnja nastavila sa Brankom Zečević. Međutim, ja bih tu pomenula svakako i Ljubu Manasijevića s kojima smo često imali nastupe i sarađivali. Milinko Ivanović, tako isto je. Milinko Ivanović. Da, Milinko Ivanović koji je uvek pratnjao što se tiče orkestra i tih narodnih instrumenata. Zatim Aleksa Nedeljković. Ja mislim, neko za koga će tek ova zemlja čuti i ko će se tek izdići
iznad proseka u ovoj zemlji i postati čuven po glasu, ne po slavi, nego će se prepoznati glas i tekst koji on u svojim pesmama govori, da će to dopreti do svesti, pogotovo mladih u ovoj zemlji, što mene jako raduje. Znači, Aleksa je uvek nastupao sa mojom grupom kada bi ga pozvala, kada bi trebalo. Ono što sam još htjela da vas pitam, kada u radu sa grupom, pored brojnog, širokog repertoara koji nauče polaznici, odnosno učesnici grupe, jel tako, umetničkog centra, šta je još to što mogu da nauče, na čemu još radite, na čemu insistirate, da li je to tehnika, prosto je to kako je koncipiran rad unutar grupe? Ono, prvo moram da kažem da u grupu u Anterije ili umetnički centar Anterija dolaze ljudi koji vole da pevaju, koji nemaju nikakvo muzičko obrazovanje i koji vremenom nauče i postanu spremni da prezentuju to na javnim manifestacijama. To je kao najosnovnije za razliku od drugih koji primi isključivo decu ili studente muzičke akademije ili decu muzičke škola koji su muzički pismeni. Ja sam uvek radila, znači, sa decom koja su samo volela to što rade. Nikada nisam ni jedno dete vratila i rekla ti ne znaš da pevaš. Da. To svi znaju, samo ga treba naučiti i pokazati mu. Ali šta ste me pitali? Šta je to što dobijaju još na... Jako mi je bitno da ta deca nijednog trenutka ne zapostave svoje obrazovanje. Da nauče da poštuju, da cene, da veruju, da se ponašaju onako kako priliči jednoj hrišćanskoj duši, da nikada, nijednog trenutka im ništa ne bude važno nego da postanu dobri ljudi. Tako da je iz društva su sada i već i doktori nauka u oblasti psihologije, zatim tu su veterinari, lekari, profesori, učitelji, difovci, razne profesije. Eto, Marija Vučković koja je krenula to pevanje kod mene pa je završila to ikonopisanje na Bogoslovskom fakultetu, koje je jedno izuzetno stvorenje koje zaista zavređuje svu pažnju ovoga sveta. Tako da, da je poenta u tome da ostanu dobri ljudi i da budu obrazovani ljudi, ali da ne izgube veru i da ne izgube dušu, da se ne izgube na tom putu. Sjajno, da. Nego da nastave putem koji treba da hodaju. To je odlična poruka. Kažite mi, kada govorimo o hrišćanstvu, o negovanju vrednosti i o samim vrlinama hrišćanske vere, šta je vera za vas? Za mene je vera način života. Znači, način razmišljenja, način ponašanja, način rada, način, prosto način svega, prosto način života. Znači, nebitno je, treba ići u crkvu, treba se moliti, treba ići na liturgije, na svetu liturgiju, to je nešto najveće, treba postiti sve to u mogućnostima koje čovek to zdravstveno ili na bilo koji način može da podnese. Ali ako neko ne ide svaki dan ili svake nedelje u crkvu, to ne znači da nije verujući. Jer Bog je svuda oko nas. Bog je u ovom trenutku ovde negde. Bog čuje sve ovo o čemu mi pričamo. Zato treba živeti u skladu sa verom i poštovati veru, ponašati se tako i biti dušom i telom iskren u tome što radiš. Hvala na ovoj divnoj poruci. Htela bih još, evo možda za naše profesore, učitelje, pedagoge koji možda gledaju ovu emisiju i požele recimo da nešto od vašeg bogatog znanja i iskustva da prosto prenesu i na svoje učenike, da li su aranžmani dostupni negde ili prosto muzika koju pišete, mogu li da vas kontaktiraju na neki način. I još mi je interesantna knjiga koja je u pripremi da pomenemo, koja mislim da može biti veoma značajna upravo za tu ciljnu grupu, odnosno za pedagoge, za školarce, a u pitanju je knjiga posvećena Svetom Savi, jedna svojevrsni igrokaz ili predstave. Predstave. Da.
Što se tiče aranžmana pesama, kogod je zainteresovan može da ih dobije, da me kontaktira putem društvenih mreža, putem mobilnog telefona ili bilo šta, uvek će dobiti tekstove svih tih pesama i notne zapise i aranžmane kako sam ja zamislila. Svaki ima pravo da ga promeni, da ga prilagodi svojoj deci. Što se tiče knjiga i to, vole bih i oprostite samo da pomenem, recimo, saradnju sa sestrama Gobović, sa kojima smo snimili pesmu Srbija, pa smo sada radili pesmu Nikoli Tesli i pesmu koja će tek biti objavljena 1389. godina, znači dve divne devojke koje i rade ovde pri hramu sa tim dečijim horom, koje zaista na jedan plemenit način pokušavaju to da predstave. Njih bih voljela zaista da pomenem kao neko s kim zaista lepo sarađivati i raditi. Mi radimo isključivo pratnju, podršku uz glasovnu tim pesmama. Što se tiče knjiga, sa mojom drugaricom, velikom drugaricom, Biljanom Mandić, profesorom, odnosno doktorom Biljanom Mandić, koja je doktorirala od crkveno pojenje u Istočnom Sarajevu kod pokojnog mitropolita Amfilohija, profesorom na fakultetu na Muzičkoj akademiji ili Filum univerzitetu u Kragujevcu. Sa njom sam radila knjigu za osmi i deveti razred osnovne škole u Republici Srpskoj. Ta knjiga doživljava već 11. izdanje. Sjajno, da. I kažu da je to zaista jedno od najkapitalnijih udžbeničkih dela koje su ikada napisane. Biljana je radila tekstove, što je njoj kao profesoru ipak mnogo doktor nauka ipak dostupnije i elokventnija je u tom delu na koji način će i radi kao sa studentima muzičku pedagogiju. A moj zadatak je bio da napravim primere muzičke koji treba da se pevaju, bilo da je u pitanju neki period u razvoju umetnosti, bilo da je dodatak literature, pesme koje idu iz krajeva raznih prilagođene deci. Posebno, recimo, uvek sam vodila računa da istaknem pesme koje su pisane na stihove naših pesnika, a prilagođene upravo tim situacijama. Što se tiče knjige Sveti Sava kroz Srbiju ide, to je skup mog dugogodišnjeg rada, tih predstava koje su scenski odrađene, znači kompletni scenariji su za nekih 12 do 15 predstava, nisam htjela previše da širim knjigu, gde je sve podeljeno po likovima, sve raščlanjeno, objašnjeno, celi pokret i sve. Gde svaka predstava je jedan segment iz života Svetoga Save. Nema ponavljanja, nema nikakvih stvari. Posebno se pominju svi delovi od detinjstva do smrti Svetog Save. Divno, da. I tu se na kraju knjige nalaze pesme koje sam ja predložila kao prigodne pesme za izvođenje na tim Svetosavskim akademijama kao primer koji može poslužiti nastavnicima kao neki podstrek za dalje traženje ili pisanje sami, pošto sam ja većinu tih pesama napisala sama, jer je vrlo skromna i oskudna literatura po pitanju pevanja pesama, isključivo o Svetom Savi, prilagođeno deci i mladima. Onda sam pisala i prilagođavala tome. I tako da je tu ostalo sve to, kao i neke duhovne stihove naše poznate Kate Bogdanović, koja piše jako lepe pesme sa duhovnim tekstovima, koje mogu da se pevaju onda pesmu od našeg pesnika Nedeljka Popadića, koji je zaista predivan čovek po pitanju to. To je jedna čuvena pesma Molitva. Zatim, tu su i tu knjigu Sveti Sava kroz Srbiju ide. Ja, pošto sam sada penzioner, nisam u mogućnosti
da štampam tako nešto. Ovaj, ja sam želela da tu knjigu poklonim hramu Svetog Save za blagoslov meni i mom detetu na dalje upravljanje svim stvarima, a tu je i knjiga. Kad sam pomenula profesorku Biljanu Mandić, tu moram pomenuti knjigu Sa srcem u Gospodu, za koju su profesor Kalezić i otac Ando sa Bogoslovskog fakulteta napisali takve recenzije koje bukvalno čoveka rasplaču opisujući šta su oni u toj knjizi pročitali, šta su osetili. Knjiga koja može da se uradi na nekoliko načina, može se uradi u jednom komadu, cela od crkvene nove godine, cela godina, a može da se radi u tri ciklusa po praznicima, Bogorodičini, Isusovi i ostali praznici, a može se radi i 12 knjigica za decu po 12 meseci. Znači, na tri načina može da se uradi, gde je cela veronauka pretočena deci na način kako bi ga oni razumeli, gde su opisani svi sveci, ko su oni bili u svetovnom životu, kako su postradali za Isusa, zašto su proglašeni svecima, njihovi životi, gde su živeli, u kom periodu, gde, šta, kada, kako, sve. I kako, praznik koji se slavi kad, vezano za svece, običaje, praznik ili bilo šta. Praznovanje, i tu je ovaj uvek dodat za neke, ne za sve, ali za neke dodat deo i kako se to u narodu radi, da su to ono što se smatra danas paganskim običajima, zašto crkva neke smatra paganskim, zašto neke prihvata i dalje ih neguje, će se napravi ta razlika da nije ništa grešno, ali je u crkvi sigurno Jeremije, početak radova na poljima, kada narod ide da čisti livade i lupaju u šerp i pevaju Jeremije u polje, bešte zmije u more. To crkva sigurno ne dobro, praktikuje. Dobro, nije crkvena ali, praksa, ali da, narodu ali je. Da, narodu je praksa. Da. I treba sačuvati upravo ono što je narodno, tradicionalno, uz negovanje crkvenog, hrišćanskog i onoga kako treba. Da. Divno, ja se nadam da ćemo uskoro moći da vidimo knjige Bože zdravlje u štampanim izdanjima ove pomenute, ostale o kojima smo govorili, eto naši pedagozi i prosto svi koji su zainteresovani mogu da prosto potraže i da stupe u kontakt sa vama. Hvala mnogo na ovom razgovoru, pratimo i dalje rad grupe Anterija. Zainteresovani će uskoro moći, što treba pomenuti, da pohađaju, odnosno da dođu na audiciju za grupu. O tome će biti reči verovatno više putem društvenih mreža. Tako da pratimo vaš rad i hvala mnogo na gostovanje. Bogu hvala. Hvala vama najlepše na pozivu i bila mi je velika čast danas da budem vaš gost. Imam priliku da se obratim ovde iz ovakvog studija, iz jedne ovakve institucije kakva je Hram Svetog Save. I neizmjerno sam vam zahvala na svemu ovome. A svi oni koji žele da pevaju, znači nije to audicija klasična, pardon, klasična audicija, to je prosto samo oni koji žele da pevaju. Ja, jer kažem uporno, ja nikada ne radim sa ljudima koji su isključivo muzički obrazovani, nego samo oni koji vole da pevaju, pa ćete vi njih lako naučiti. Ja. I to su od dece, od 5 godina do 77 godina. Znači, prosto po starosnim kategorijama bi se napravile te grupe i tako bi nastupali prema prilikama gde kome šta više odgovara. Ali samo oni koji vole da pevaju, nebitno da li imaju bilo kakvo muzičko obrazovanje. Jasno. Posla se sve nađe i posluša. Sve se nađe i posluša. Hvala još jednom. Veliko i puno sreće u daljem radu. Hvala vama i svako dobro. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali u ovom razgovoru. Do sledeće emisije, ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro od Gospoda.